Pozdravite, poručite pesmu koju vi želite. Ukucajte SM, napravite razmak, upišite pozdrav pesmu i pošaljite na 6245. Ovo je samo vaša SMS biblioteka. Poruka sa VIP mreže, broj se završava ciframa 597. Za Soleta, Dakija i Bakija na putu za Užice. I vam se pozdrav za cijelu ekipu. Hvala puno na pozdrav za vas. Bio ili ne bio, svakako sam pijan ja, mnoge teže su od kolova. Krio ili ne krio, svako već odavno zna da si moja bolest jedina. Zašto to ne sprečiš, jer ti se ne lečiš. Još se sanjam, još me misli vuku, kako prste stavljam ti na ruku. Predamnom u belo obučena, još se sanjam, a tuđa si žena. Još se sanjam, još me misli vuku, kako prste stavljam ti na ruku. Predamnom u belo obučena. Šoperčine, neće ovo. Kupljamo ribe po Ibalu.